gledaj kakva je. Koža crna kao moj BMW. Loži je da troši moje dolare. Moja soba njene se pare. I poslije mene što bi si igrao Maxwell Games na Block MCU, tako da možemo da krenemo. Dobrodošli, gde ste vi meni, kako ste mi? Uglavnom, veliki pozdrav za sve vas. Ne znam šta da pričam, pa sam morao ovo da napravim, a i nema nikog od kuće, tako da ljudi, šta da vam kažem, naletite mi. Ući ćemo u Surreal, ne, Murder Mystery, ući ćemo u Surreal Games, čitat ću vaše komentare koje ste postavili, prošli SG video koji je skupio 70 komentara, skupio je 1700 pregleda, 243 lajka, stvarno ste legendarni, hvala vam od srca ljudi, nastavite da pratite, podržavate, da lajkujete i ne znam, možda bude još koji giveaway premium account. Da, možda bude. Pročitat ću ono nekoliko komentara i izdvojio sam onako neke da ste postavili ono solidna pitanja, tako da postavite odmah pitanja, lajkujte video da uđemo recommended i naravno ko hoće besplatne Lunar kozmetike, neka mi se javi na Instagramu. Da, tako. Znači na Instagramu, ko hoće nek me zapravi na TikToku i na Snapchatu i da kidamo. Što se tiče premiuma, brate moj, ne može premium, još treba da... Ne, šalim se, brate. Treba da skontam ovaj novi način za premiume, pošto trenutno ovaj ne radi. Out of stock je, rekao sam već, tako da nema potreba mi pišete na Instagramu kako dobiti premium i tako dalje, dok vas ne obavestim u klipu da možete da mi se javljate. Trenutno ne mogu da nađem ni jedan ono dobar način za Minecraft premium account, pa je to malo zeznuto. Morat ćete malo da sačekate i mislim da ću uspjeti kroz, ne znam, nadam se nekoliko dana da nađem neki novi način. Koliko god da sam tražio načine ono za premium, uvijek neko uslovljava da nešto uradiš, moraš da se subscribe-uješ na lika, pa moraš ovo, moraš ono, ja ne volim te likove sa tim uslovima, kad te tako uslovljavaju, to mi je odvratno nekako. I šta da vam kažem, ja ću da umrem ovdje. Da, ja ću da umrem ovdje. Oh! Joj, ali je bilo close, brate. Kako je bilo close? Samo sam imao neki jači sword. Ali nema veze, ljudi, nema veze. Dajde malo smanjimo sad ovaj chat settings, pošto se igram uvijek sa ovim glupostima. Dobro. Ovo ćemo ovako. Ovo možda malo povećam, a? Ne, dobar je skill zapravo. Dobar je. Da vidimo šta ste vi pričali tu i šta se dešava. Kako zove tekstura, brate? Unique pack, evo ti ovdje sa donjem desna strane, imaš u opisu dan link. Da li si nekad gledao Jeff the Killer creepypastu i mišljenje? Nisam, brate. Znam šta je, ali nisam nikad gledao. Možeš mi nešto predložiti za Edge FPS? Bolji komp. A ako nemaš za novi komp, onda kucaj na YouTube-u. Imaš how to, ne znam, boost Minecraft FPS ili tako nešto. Čak sam ja izbacio nekoliko klipova kako boosti FPS, pa pogledaj to. Možeš mi pomoći kad uđem na Lorne Client, sve mi bude crno i neće da radi. Javi mi se na Instagramu, kako sad da ti pomognem dok čitam ovdje, znači kako brate, znači javiš se na Instagramu. Promeni kompas na teksturi, ostaće kompas ovaj, ne znam, unikatan je. Razlikuje se od ostalih. Pesma iz intra, gucaš guys, kakva je? Imaš li neki cilj za YouTube? Pa imao sam cilj ono za 10k, sad mi je cilj da pređem ono što smo imali nekad na starom kanalu, a to je 13.000 i nekih 500 subscribera, 600. Da se skroz vratimo na to. Backplay propao, slažem se. Šta je sa Kimoksom, lik je toliko čekao 100k i kad je stigao, kvito je. Pa to je njegov cilj bio, da stigne tih 10k i da kvita. On je bio i rekao, želi da skupi tih 10k i neće više da se pojavljuje. Ali da, ovaj, video sam, ne znam ko mi je bio pokazao Kimoksa, neko mi je pokazao, ali ne mogu ga setim ko, neko mi je poslao sliku, njega je bilo mi ono simpatično. I ne, nemojte mi slati na Instagramu da vam pošaljem sliku ili bilo šta drugo, niti imam, niti se sećam ono, mislim sećam se, znam kako izgleda, ali nemam nikakvu sliku od toga, ali bilo zanimljivo. Kad sam video. Kad će novi video sa pekovima? Bio je, brate, ali bit će još. Dobro si me posjetio, šaljite mi, molim vas, vaše pekove za UHC meetup. Kako bi mogao da snimam. Imam još nekoliko tekstura, ali meni to nije dovoljno, treba još. Tako da šaljite mi vaše teksture na Instagramu preko Mediafire-a. I bit će super. Kaže, jo, recommended. Hvala vam puno, razbite ovaj like, bravo majmune. Razbite like u ovom videu i da u ovom videu skupimo, uđemo recommended. Nisam dugo snimao Block MC, pa ono. Ne znam, joj, zašto ova mapa, čoveče, zašto ova mapa, bože dragi, što sam ovo birao, jesam ja normalan, mislim nisam birao, nego trebao sam da vidim, ne, pa da, bravo majmune, glupi, kako sam glup, tako, idemo ovdje mi se čini kao ok ruta, ali ne znam, ovo je kritično jako, omg,
Znači, kada sam fokusiran na vas, ja ne mogu da igram lepo, zato što jednostavno nisam toliko dobar da igram tako i da komentarišem. Mislim da igram dobro i da komentarišem. Ja sad ne znam, ovde nikad u životu nisam bio, ali deluje mi kao ono, okej, mesto sa dosta chestova. Ali vidite, nismo loši, traje nam helmet i mi smo full. Ali sad, kad bi oni ubacili nešto, ne znam, erove ili tako nešto. Inače, video sam da ima neki dobar server sličan MCAG-u, ali nema igrača ni tu, tako da možda budem upalio stream, ljudi, ko zna, možda upalim stream. Okej. Joj, pa vi timujete, braćo. Oni se trolaju, prejako čekaj, kako je on ovako brzo proleteo, šta god. Jao, pa da, ima KB ovaj, sra. Jel moguće, brate, ovo? Braćo, beži odavde, beži. Beži, Ivane, buraz, dobro je. A daj, timeri, daj. Nemojte, molim vas, to raditi. I sad sam sjebo rutu, idem na onog tamo lika, idem što više kilova da uzmem. A za timere vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo. To je dobro. Samo da ubijemo ovdje osobu. Deluje mi kao... Ovdje je još jedan lik. Nije vada i ona tim s nekim. Nemoj da mi bežiš, molim te. To. Oh, zabao sam u ovo sranje. Oh my god. Okej. Okay. Ajde leti. Dobra fora, iskreno. Aha. Ne. Oh my god. Šta ćemo radimo, ljudi? A? Ja manje srca od nas, ali nije to nešto specijalno, ne možemo ovdje s ovim ništa, bežaka mi tu, izvodi mi nešto. Šta je ovo, svi bežite, a ja failujem ovo sranje, bravo. Jo, pa ti si enčan, pa to nije loše zapravo. Ne! Uff! Ne, nemoj na clean. Savuljo mala, ti ćeš mene klinati. Sharpness jebote. Oh, sharpness iron sword. Dobro. There is a team. Glupane. To mu neću napisati. Ali tu je team, brate, tako da ne budi glup. Ne znam, brate, ko timo je, zaboravio sam ko, ali mislim da ih sad mogu čak i dobiti s ovim Iron Swordom, finim, enčanim, tako da ajmo, ljudi, da ajmo. Inače, vidjeli ste sami, malo sam vratio ono Bed Wars, tako da nadam se da nemate ništa protiv toga. Ranije, ono, prošle godine samo je bio Bed Wars i sve vas je smorio, ali mislim da je ovo skroz okej. Nije izašao Bed Wars, ne pamtim ono kad, tako da nadam se da ste dobri sa tim. Još su izašle nove mape, pa je ono zanimljivije, nije ono... Nije smor da kažem. Nije smor da 100 puta iste mape snimam, pa ono... Ne znam da li je 8 mapa za solo, 8 za duo i mislim da je tako nešto bilo. Ali sviđa mi, svidilo mi se, bilo mi je ono zanimljivo, malo me vratilo. Na Bed Wars kao nekad što sam igrao. Šta se dešava? Ne, nemoj! Timo 3! Ne! Šalio sam se, ljudi, šalio sam se, braćo moja! Ne! Plus! Bolesniku mali! Timeri! Kako Timo 3, ljudi, jel moguće ovo da se dešava? OMG! Beži ovdje, Ivane. Beži ovdje. Beži! Gdje mi je onaj burazer moj? Baci ovo! Pa ne vredi, brate, tim od 3, jel moguće? Ne. Ne, tim od 3, a ja da budem ovako očajno stekao, a nemoguće, brate moj. Revolution, ajmo revolution. Kaže, ali otvaraš nekom snapove ili samo meni? Ne. Desi se slučajno onako ponekad nekome da otvorim, ali ne radim to, samo skupljam vatrice. Tako da šta god vam treba, šaljite mi na Instagramu. Ovako vam kažem da me dodate na Snapchatu čisto ako hoćete vatrice sa mnom, ali retko kome da otvorim. Desi se nekad, stvarno. Čak nekome i da napišem nešto, to se isto desi da mu odgovorim, ali sasvim slučajno ako vidim poruku. Ja tamo ne vidim poruke uopšte, brate. Znaš koliko imam ljudi? Slikom sam skupio 1000 vatrica, čoveč. Znači, GG. Kaže, ma daj SG slične kao MCG, server jeba Mindplex. Pa daj ti meni, druže. Backplay nema. Čekaj da im koliko ima igrača ovaj server sad. Ako ima nešto igrača da možda uđem.
Čekaj, pinging, ajde. Neće ni da pinguje. Ajde. Ne vredi, brate, ne mogu ni da vidim koliko igrača ima. Piše pinging. Ali nema igrača sigurno, tako da, brate, ništa od toga. Na koliko suba izlazi novi pack? Novi pack nije ni počeo da se radi i ne znam da li ćemo da u skorije vreme počnemo, tako da, brate, polako uživaju u unique packu. Probaj server PvP, Jim po meni je od boljih premium servera za PvP. Shit server, što se tiče PvP-a. Žao mi je, brate, ali tako je. Ne znam, ne sviđa mi se server. My Man mi je za sada ono najbolji. I Lunar nije loš. Ali Bad Lion je Bad Lion. Da li jedva čekaš Spectral kao mi? Da li volio da bude solo ili team i s kim volio da budeš u timu? Što se tiče timovanja, sve jedno mi je iskreno s kim bi. Nemam neku nikakvu želju ono da budem s nekim u timu. Sve jedno koga mi stave stave. No homo. A da li jedva čekam Spectral? Pa, želim ono Spectral da se što pre održi, da se snimi i to izbaci vama da gledate, zato što zbog vas želim ono, taj Spectral da se održi, da vas vrati to. Ja mislim da nema šta bolje od Spectrala da vas vrati, kao nekad. Znači, pehani kraljino, uživaj, brate boji. Snimi setup i opet account giveaway, to sam već uradio, sem setupa. Ja mislim da niko od YouTubera nije prešao 10k, samo ti, brate, svaka ti čast. Šta si hteo ovime reći, mene to ludo zanima, iskreno. Iskreno, ludo me zanima. Šta si teo da kažeš? Odlično. Dajte stvari vamo. Hvala puno, hvala, doviđenja. Out sam, out, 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 out sam, ljudi, čujemo se. Okej. Okay. Malo me grlo boli, preako, druže, ne volim kad me grlo boli. 1, 2, 3, ti si mrtav. Ti imaš stone sword. Tako je. Lupili smo mu taj critical i mrtav je. Ok, idemo da stekujemo tamo na onoj tamo strani. Da, ovaj lik me smara, iskreno. Baš je dosadan sad. O, našao tu da me taslači. Ok. Bitno on je ovde. Ovde gore. Tako da, ajmo mi. Brže, brže, brže. Research packs. Off, tako. Može. Može strele. Strele, a nemam glupi... Nemam ništa, ljudi. Nemam ništa. Ajmo. Če, ne možemo... Prejako. Je li moguće, brati? Aj, lik je naporan. Ne! Diamond sword! Može, to je okej. Okay. Ajde. Pa ne tim, druže, ne tim, buraz moj. Ne tim, ne tim, ne tim. Ne tim. Ne tim, ljubite, brat. Ne to. Ne, ne! Ne! Sve sam omašio. Tačnije, omašio. Sve sam... Beži ovde, beži ovde, beži ovde. Vrati se nazad, tako. Ne! Nemojte timovati, please! Pa nisu tim što je najjače. Nego ovaj debil mali se ubacio, ali moguće jebote. MG, Diamond Sword, Diamond Sword, ne volim Diamond Swordove, jako su OP, jako OP. Tako je, ubij sad tog malog bolesnika, kad si retardiran, dete malo, tako. Ne. MG, ali je bilo close, OP Diamond Sword, previše rašam, previše sam agro. Fića, dobro, ako je Fića, koja mapa? Koja je mapa, ljudi, hoću mapu neku i da vi na moje mrtvi blokijem si i sad se već počinjem nervirati. Čekaj. Ne znam koja je mapa, mršu pičku materinu. I ti mapa. Ja igram na blokijem si i na kur serverima jer je Mindplex bolestan, pa Mindplex nema igrača, ne znam. Koliko slekova možda uradiš? Radim 3 serije po 15, ali nikad nisam radio ono maksimum. Ne radim do otkaza. Da li mogu da pobediš Technoblade ili Kelvina u 1v1? Dobro pitanje, iskreno. Ja znam neko da postoje neki launcher za koji ne treba premium ili da ima koordinate i to sve. T launcher pa preko njega pokrene cheat breaker, ja mislim da može to. Mišljenje o Intel Edicu, ne pratim lika. Koja je verzija u pitanju 1.8? Možeš li pozdraviti mog najboljeg prijatelja Đorđe Jočić, velik pozdrav za Đorđeta. Za Đorđa. Jočića. Kad igraš Mindplex, ne brižiš si lukacija mita pa naučiš na Majmenu, napiši na Discord ako nije problem. Pa ne znam baš, i šta onda da mi try hardaš da me uništavaš od života i to, pa ne da mi se, brate, iskreno. Znaš li možda zašto kada skinem texture pack ubaci mi u belešku samo neka kineska slova izbaci i ne mogu da skinem pack ni jedan? A javi mi se na Instagramu, ali verovatno ovaj moraš da skineš WinRAR ako nemaš
I to je to, mislim da je tako nešto. Kako dobiti free premium? Trenutno nema način. Kako si proveo 1. maj i Neslime? 1. maj hoćeš li ikad snimiti setup tour? Verovatno nekad. Kako se ulogujem na Lunar i kako da igram besplatan Lunar? Pa bit će da je nikako. Treba ti premium. Kako si proveo 1. maj, to sam već rekao. Kako si ti planuji dalje oko YouTube-a da skupimo tih 13k? Da li bih htio da se vratiš u M još kad si imao stari YouTuberac? Pa iskreno ne bih volio da se vratim, zato što je to bio jedan bolesni period. Tako da ne bih se vraćao. Ne bih se vraćao na to. Sve što bih htio jeste da vratim stare klipove. Kaže, prvi sam ti čestitao 10k na Insta, nisi me ni pozdravio. Pa kako te nisam pozdravio, bukvalno sam okačio svakog ko mi je čestitao, okačio sam u editu, tako da provjeri tamo. Mislim da sam okačio sve. Ja uvijek kad enčan sur na unbreaking dobijem samo unbreaking. A dobro, to je to kad te neće sreće, čekaj. Hoću ja probam ubijem ovog lika, zato što mi ide na kurac, žešće i pravi mi problem. Bolesnik. Ali moguće da nema ovdje ovo, ali moguće. Tako. Gdje je mental? Hoću ga istargetujem sad na maksimum, pošto me nervira. Nervira me žešće i ne znam da li ću uspjeti uopšte da ga dobijem. Ali eto, probat ćemo ljudi, probat ćemo. OMG, više umri! Umri druže! E tako. Ali sad će on opet sljedeći game sa mnom. Ej pa jebi ga druže, ne znam baš. Ne znam baš, sve ću ga targetujem ponovo. Koji sam ja kid zapravo. Revolution. Ajmo revolution opet. Da finam ovaj game. Pa dobro, to je sve od komentara ljudi i pitanja, tako da postavite dalje pitanja i šta god vas zanima. Ako vam treba bilo kakva pomoć, onda mi se javite na Instagramu ljudi. Na Instagramu, kapirate vi to. Znači na Instagramu, čekaj. Ovo ćemo... Madagaskar, pa ne znam druže, baš. Ne znam baš za Madagaskar. Ja ne znam tu mapu. Ne znam tu mapu, brate, ne znam tu mapu. Ali ovog lika ću ponovno targetujem sad svega mi. Znači lik je... retard. Smara me tu jebote, ne da mi da jebe me kad stigne, znači voli da me trpa i gotovo. A ja se nerviram, a ne želim da se nerviram. Jebi ga ljudi. Jebi ga. Šaljite teksture obavezno za meetup. Obavezno mi šaljite na Instagramu. I lupite like za taj recommended. Okej. Joj, zašto su ovi zeleni likovi? To me plaši. Zašto ste zeleni bolesnici mali? OMG. Joj, ti si pored mene. Ajde, dođi. Kao dođi, izvuče sword, ubije me. Pa ne znam, druže, baš. Iću vamo levo. Pa ću ga onda istargetovati ponovo. Samo neko on crkne. Neko on crkne, nek mene ubiju, a baš me briga. Ajde. Ovo, bravo majmune. Bravo bolesniku. Poremećeni majmune. Kome targetuje? Nemoj, molim te, please. Pa please, ne budi bolesna, molim te. A dobro, neće mene. Neće kurac. Ah! Pa stavi ovo bolesniku. Dobre. Tako. Beži jebote, otac. Tako. Nijemo šta je ovdje, ništa specijalno. A što mene targetuje ova gospođa, ne razumijem. Što sam ti ja uradio? OMG. Nema, kad se žensko na to vrzne, nema toga ništa. Znači, ima da napada, pa da napada sve vrijeme. Evo vidi, dobro je, neće. Kao žensko, a ne mora da znači da je žensko, ali dobro. Jo, vidi ovog. Kako je sladak. Kako su savršeni tako kad se fajtaju svi. Jel mogu i ja s vama, a? Aha. Joj, ova likuša me nervira. S ovim fishingom. Gravitization. A što na mene jebote? Štira tardirana. Što na mene, buraz? Svašta. Molim! Može tim, brate. Može. To, legendo. To, care. Timuj na glupaču. Tako je. Ne! Tako. Ubije majstore. Ubije legendo. Pa ću onda ja tebe. Mislim, probat ću. Tako. Sad ti dođi. Ne! Izgori, ljubite, brat. Izgori. Aha. Dobro. OMG, ovo je zajebano. Ovo je prezeznuto. Kako ga nisam? Joj, neko mi piše, šta hoće ovaj lovely? A daj, ne mogu da igram ovako, ljudi. Ne! Izgoreće. Izgoreće.
Dobri smo ljudi, dobri smo. Dobri smo. Sad samo polako. Daj mi to, 1-2 diamonda. Nije loše, daj mi to sve. Hvala puno. Hvala. Zahvaljujem, ali ima još nekih stvari ovdje. Šta je ovo? Bow fishing može. Ovo ćemo... Jebote, ali sam se random utimao, ovo nisam još radio. Kao nisam. Baci sve ovo i ajde da provamo da vinam ovaj game, ljudi. Da vinam za vas. Kao za vas. Omg. Čekaj. A ima nas dosta još, to je najjače od svega. A ja ne znam, baš ovdje... E, dobro, ovdje je crafting. Nije loše. Nije loše, s diamond swordom. Nice. Ajmo dalje. Ko je ono tamo? P798. Tebe znam. Dođi. Dođi, brate boj, da ti pokažem nešto. Aha. Ali ne, ovo su sve fazon turčini. Joj, zašto ljudi, zašto turčini? Mislim, nemam ništa protiv turčina. Ali u kurcu nemam. Ali nema veze, ono, nećemo o tome sad, jebika. Molim, nije valjda tim. Pa dobra fora, iskreno. Da, vi ne timujete uopšte. Da, ti samo njega tako zakačio i niste ga... Da, bravo. Ja, ne mogu s ovim likovima. Šta ćemo sad, ljudi? I šta ćemo sad? Jebevni konstrakt upi. U glavi mi kurva mala ta bolesna. Kako je retardirana likuša. Lovely, hoćemo da timujemo, a? Hoćemo da timujemo, pošto i tamo je tim. I tamo je tim. I tamo je tim. I tamo je tim, majmune glupi, retardirani. Dođi vam. Lovely! A daj, druže, ne mogu. Čekaj. Oni timuju, buraz. Oni timuju. Pa nije valjda. Neću ti ništa jebem ti matere, čekaj. I šta sad? Šta ćemo? Jebem joj mater u glavi mi. Kurva mrtva. Jebem ti kon... Ne mogu da se neram tako, ne mogu. Čekaj. Pa ako je ovo timo 3, silujte vi mene odmah, druže, odmah. Ali dobro, ne baš tako jebiga. Molim, i ti hoćeš tim. A šta se dešava ovdje? Ne mogu ovako da igram, ljudi, pogubljen sam. Šta ti mene nećeš da diraš? Molim, ovo je sve retardirano, ja neću da igram ovaj blok MC bolesni, ovdje su poremećeni, neće nikoga me udara. E, to već volim. Pa nemoj, ne tako! Ne! 3-3-3. I šta će... Sve uvrede prema konstrakti su samo bili zezanje. Al u kurcu. Mislim, ono nije. Nego me nervira, jebem ti pesmu. Pesma glupa, kako je poremećena i bolesna. Čuj. A ti si tu! Sibi! Jebem ti su... Dobro, nećemo tako. Nećemo. Jao. Bože, draki. Inače, imao sam jako interesantnu situaciju ovaj sa likom koji je pokušao da me skamuje. Da, ponovo sam pokušan biti skamovan, to je dobro. Dakle, osvojio je bio, kao što sam rekao, premium account Aleksa Petković i dokazao mi da je on, fino je dobio account, sve prošlo regularno. I šta se desilo? Javlja mi se još jedan Aleksa. 3 Aleksa mi se javilo s istim imenom i prezimenom i javi se Burazer u pokušaju da me skamuje, napiše on meni, ja sam pobedio GVL, trebam nešto da uradim da bih dobio account ili... Ja sam naravno rekao šta treba da mi uradi i lik je ostao med i blokirao me. Bravo, skamerčino glupa, poremećena. Idi nađi život bolesniku, mali mrtvi. Ćao, ćao. Mater vam, jebem svima tu prevarantsku. Znači ja ne mogu, koliko ima tih prevaranata malih iz kamera, to je kidare male raspale. Druže, ja ne znam kako vas nije strah, jebem mater. Ali ja trebam da manje psujem i da ovako pričam, zato što... Sam i ja retardiran. Ali iznerviram se tako jebote, kad pokušava neka kidara mala da me skamo i da me zajebe, znači... Mršu pičku materinu, bre. Okej, aj sad mi je stvarno fokusiramo na game, ali ovog ovdje lika želim da ubijem jako, zato što mi on pravi problem. On ide tamo, što je najjače, on ide tamo i... stekuje se žešće. Ispucao sam vrat. Nema veze, ovo neka bude zadnji game i šta bude, ljudi, bude. Ja vas volim i ja sam rešio da vam snimim ovo da vi uživate, ali jebi ga. Vidite šta mi se dešava sve. Vidite šta mi se dešava, upada u trans, targetovat ću te do mile volje, je, mala je luda, jebem ti mater ja dosadno s tim fishingom, usero mali, kako ga usero taj fishing. Inače, kada se smiri, da timujete random, ne može druže, ne može timovanja random, ne može,
Ne može, brate moj. Ali, kad god se raziđu ljudi, vi se vratite ovdje i skupite stvari, pošto ovo niko ne skuplja. Niko ovo ne luta, ljubi vas, brate, tako da znate ono na čemu ste. Ali, ja sam opet u sranju sad, zato što onaj lik Burazer će da me unakazi ponovo, zato što smara. Ali ja veze, probat ću da se fokusiram i da se stekujem i da ga ubijemo nekako, pošto dosadan je lik, jako je dosadan i naporan sa sve tim fishing rodom, nikako ga ubiti, čoveče. Treba mi gold taj, ajde. Ovdje, ništa specijalno, sranja, neka gluposti. Ajmo odavde. A, dobro, dobro, nemoj ljubite, brate, nemoj, molim te. Okej. Okay. Šta nemoj ljubite, brate, dolazi vamo. Dođi, brate moj. A, ne. Dobro. Ne. Mrtav je. Nice. Ajmo dalje. Imamo za Diamond Sword, to je okej. Okay. I ovaj mentol ovdje sad mi stoji prejako. Moću da kraftam Diamond Sword i da ubijem njega. Moram ga ubiti ljudi, inače smo ripali. Mislim, nismo baš ripali, ali... Da. Glega. Sad ga odlačim zato što ja sam low, on je onako nekako, nije loše stekovan, ali da. Kao nije loše, on je full iron, vjerojatno. Let me out and me fight. Ok. Pući ću te, brate. Joj, ako ima Diamond Sword, ja sam rip. Or team. Pa ne znam baš za team, druže, popeo si mi se na vrh. I love you forever. Aaaa, kako je sladak Nick. Dobro. Pa što se ne registruju hitovi? Jeste vidjeli ovo? A, GG. Ne registruju se hitovi. Ovo je problem 1.8 verzije. To je problem 1.8 verzije. Braćo. Znači, koga je zanimalo šta je sa 1.8, koja je razlika? Ovo je razlika, ljudi. Ne registruju se mrtvi hitovi, jebem ti sve. Odustajem od ovoga. Nakon ovoga što mi se desilo s hitovima, zajebi ti sve. Mršu pičku materinu. Iskreno, da se vama dogodi ovo, da vam se ne registruju hitovi, ludo bi me zanimalo kako bi reagovao neko od vas ovdje. Ja ne znam, jel sam okej što se tiče kontrolisanja, da li ono, sam okej? A? Mislim da ima kritičnih ljudi koji bi razbili sve moguće živo, a ja sam još uvijek chill, zato što i dalje imam tu tastaturu koja nije baš toliko jeftina bila, mikrofon je isto jeben, i ne znam šta bi mogao da razbijem više, a da... E, nećemo razbijamo ništa. Opet si tu, ajmo ponovo. Ako me opet ubio lik, ja ću obrisati ovaj server i neću više snimati na njemu, eto. Znači, ovo je prebolesno što se događa. Omg. Hitovi se ne registruju, ja igram opet, ja sam još glup, ja sam glup ko kurac, sam glup. 100 puta ću to reći ako treba. Da, sad će vam ja targetuje, da. Neće, dobro. Gde sada idem? Ko je tamo? Jo, vidi onog. Omg. Vidi ovog malog Vega, dođi Vega. Dođi, brate, ti pokažem neku foru. Sa budem ti mu pokazati sigurno. Glup si, Ivane. Ovo me već loži. Mislim, ne tako, jebi ga. Dobre je. Dobri smo. Ko je tamo? Opet ovaj lik, oh my god. Može. Može, Buras, može. Kakav smarač, jebote. Okej. Okay. Sad će on imati Diamond Sword fazan. Ne, ja ću imati Diamond Sword. Ajmo. Ajmo. Taj, čoveče. Dobro. Može. Stick. Diamond Sword. Pa moguće. Sad ako me ubiješ, znaš šta je. Doviđenja više, Buraz. Power. Sharpness. Ne mogu da verujem da se ovako stekovo. Lucky. Omg.
Ćemo, siđemo polako dole. Ali treba, pazimo. Ovdje se nalazi lik. I ovdje je još jedan. Dobro, dobro, dobro. Mislim da možemo ovdje dobijemo lika. Skači, buraz. Skači, ja te hvatam. To je dobro. Čekaj, ja mogu zapalim ove... Mogu zapalim ovo, ja mislim. Ne može. Jebika. Da bi sam istrošio. Okej. Okay. Čuje mi se neko u kući. Znači, neko je došao. Siđi! To ljubite, brate. Dođi vam, dođi vam. Omg, šta igramo mi, druže? Tebi laguje. Tako. Good fight, ajmo dalje. Mislim da su ono timeri. Idemo timere da rešimo što pre, ljudi. Ovo je timo 2. Dok se ne stekuju, znači idemo odmah da ih izdominiramo. Naletite. Ti si mrtav. Sad ti dođi. Pa ću se vratiti kasnije po stvari. Aha. Dođi. Nisi me očekivao, a? Pa da. Da, brete moji, da, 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 da. Detektiv armije, ja, će biti kritično, već vidim. Samo da nisu u timu nekom, ono, timu od 5 jebi ga i bit će okej, okay, stvarno. Dobro, ovdje su ostale stvari. Šta ovdje ima? Nema ništa. Specijalno, ja ću ovdje baciti ove gluposti. I idemo dalje. Idemo da se malo stekujemo, ljudi, vi postavite pitanja, legende. Volim vas stvarno. Žao mi je što sam ovako toksičan. Jako mi je žao, ne volim da budem toksičan. Ali jebote, mislim, ono... Ne možeš... Znači, kad je neko baksuz, onda je baksuz. Ali dobro. Chill. Chill sad. Dok sam... Hoću da probam skupim još strela. Još strela, hoću da probam skupim. I onda smo, ja mislim, mirni. To. To mi reci. Strele, brate. Samo strele. I... Šta se dešava tamo? Ne znam što se događa, ali... Da. Jebi ga, brate moj, žao mi je. Dođi, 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 buras. Ne, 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 neću ja trošim strele na ovog malog. Daj mi tu strelu vamo. Tako. Okej. Okay. Deathmatch se sad. Nema me trolaš, brate. Omg. Dobre. Dobri smo, koliko imamo strela? 13. Nije loše. Nije loše. Ovdje ću pobacati ove stvari. Nadam se da niko neće pokupi. Neću nikome dopustiti da pokupi. Tako da. Da još jedan FNS. Imamo 3 TNT-a. Ne bi trebalo da izgubimo ovo. Ne bi trebalo. Baš ne bi trebalo. Treba da odigram malo ono defanzivnije. I mislim da će bude okej. Okay. Hajgolo. Ostali smo protiv škorpiona i ovog nekog dragona. Ajmo. Čak ja mislim da utimuju da ne bi trebalo da bude toliki problem. Ajmo škorpion, naleti brate moj. Dođi. Pa ne baš tako, druž. Imaš diamond sword. Aha. Dobro. Ajmo bow. Još kad bi ja pogodio, bilo bi super. Ne vezi, imamo... Jednog lika, ostali smo vani van. Aha. Mislim da je ovaj lik bezopasan, nadam se. Malo rizikujem, ali dobro. A bu. Okej, okay. Mislim imamo ovaj game, ljudi. Dobro. On će samog sebe dubije, burazer. Aj, bratić, doći. Doći. Neš da dođeš. A bu, jel voliš bu? Aha. GG's. Ne mogu da vera. Vinali smo i ovo, ljudi, tako da eto, lajkite video, molim vas. I volim vas. Dobro. Da uđem u taj recommended, ono... I ne znam, idu klipovi, vidim da podržavate UFC, volite UFC, idu UFC klipovi, ljudi, idu, dolaze, dolaze, sve stiže, ljudi, sve, samo naručite. Tako da, to bi bilo to, ja se nadam da ste uživali u još jednom Minecraft videu, ako jeste, ostavite like, share i subscribe, budite mi dobri, pozdravljeni, volim vas sve ljudi, i do sljedećeg klipa, uživajte.